da sad ispratimo šta se dešava u mejozi pomoću animacije. Vidimo S fazu gdje dolazi do udvajanja DNK molekula i dolazi vremenom postepeno i do kondenzovanja. Vidimo da hromozome ne uočavamo kao kondenzovane strukture, već su to končaste strukture. Ovo je naravno nakon S faze, dakle govorimo o interfazi. Pored toga, šta će još da se desi? Uočit ćemo, dobro, vidimo ovdje sestrinski hromatide, uočit ćemo ovdje da se centriole dupliciraju. Odlaze ka polovima, polako se formiraju niti deobnog vretena, hromozomi se kondenzuju i dobijemo jednu ovakvu strukturu, kondenzovani hromozom koji se sastoji od dve hromatide spojene centromerom. I vidimo kinetohore pomoću kojih se hromozomi vezuju za niti deobnog vretena. I sad u profazi 1 vidimo da dolazi do sparivanja homologih hromozoma, jedan poreklom od oca, drugi od majke. Oni se pronalaze, grade bivalente, formiraju se sinapse između njih, kako svaki sastoji od dve hromatide, imamo tako 4 hromatide, odnosno tetrade. I u pahitenu profazi 1 doći će, to ćemo uskoro vidjeti, doći će do crossing overa, odnosno razmene fragmenata, razmene genetičkog materijala između dva homologa hromozoma. Gubi se jedro ovoj, omotač, centriole odlaze ka polovima, deobno vreteno se formira, i hromozomi se smeštaju na niti deobnog vretena. To je ono što sam pričala, kinetohori. Da, imamo sad razliku između mitoze i mejoze. U mitozi pojedinačni hromozomi će da se vežu za niti deobnog vretena, ali kod mejoze, u mejozi 1, sad smo kod mejozi 1, parovi homologih hromozoma se vezuju za niti deobnog vretena. Oni su i dalje spojeni ovim sinapsama. Da vidimo šta se dešava dalje. U metafazi 1 tako spareni homologi hromozomi, tako povezani, vezani sinapsama, će da se nađu duž ekvatorijalne ravnine. I ovo su sad razne kombinacije koje mogu da se dese. I u anafazi 1 celi hromozomi, dakle celi hromozomi odlaze ka polovima. Telofaza 1, kontraktilni prsten nastaje, dešava se citokineza, kariokineza. U anafazi 1 se desila i redukcija broja hromozoma, vidimo 3 na jednu stranu, 3 na drugu stranu i nastaju dve ćerke ćelije koje su haploidne i više nisu genetički identične. Ponovo se formira jedro, hromozomi se dekondenzuju, ponovo su končasti. I sad da ispratimo šta će da se dešava dalje u mejozi 2. Mejoza 2 je identična kao mitoza, ponovo se desilo, dakle imamo interfazu, nema duplikacije DNK, nema faze, pa onda ne možemo da pričamo baš u bukvalnom smislu o pravoj interfazi. Desit će se opet dupliciranje centriola, formiraju se niti deobnog vretena,
hromozomi se kondenzuju, izgubio se jedrov motač, jedrova membrana, hromozomi se postavljaju na niti deobnog uretena. Ovo vam je kao, možete uočiti kao da posmatrate mitozu, jedino što uočavamo da hromozomi nose deo od onog drugog usled onog crossing overa koji se desio. I u metafazi 2 hromozomi se postavljaju u ekvatorijalnu ravan. U anafazi 2 sada hromatide odlaze ka polovima, ne celi hromozomi. I te hromatide su hromozomi budućih ćerki ćelija. Formira se taj kontraktilni prsten, ta deobna brazda postaje sve dublja i u telofazi 2 se konačno odvajaju ćerke ćelije. Ponovo će da se formira jedrovo motač jedarce, dakle kariokineza, citokineza i sada imamo dakle te hromozome koji se sastoje od jedne hromatide, ne više od dve kao u telofazi 1 i hromozomi se ponovo dekondenzuju i ima ih haploidan broj i ponovo su končasti, nastale su 4 haploidne ćerke ćelije. I to bi bilo to, mejoza kroz animaciju.